Kineska kuhinja je postala veoma popularna kod nas. Recepti sa Dalekog istoka skoro svakog dana mogu da se nađu i na našem meniju. Jedan od razloga je brzo spremanje ove hrane, povoljna cena namirnica, ali i zato što su to veoma zdrava jela bez štetnih masti. Tokom vekova postojanja kineske kulture, njen nezaobilazni deo bila je i kineska kuhinja. Ona je sredstvo za postizanje zdravlja i umetnost simbolike. Crne alge simbolizuju bogatstvo, jaja plodnost, a piletina dobar brak. Kinesku kuhinju karakteriše kombinacije različitih ukusa, boja i mirisa, a jedno od takvih jela je brokoli sa repovima gambora u belom sosu sa kineskim pečurkama i paprikom. Dobro je za krv i preporučuje se kao lagano jelo na visokim temperaturama. Šta je još karakteristično za kineska jela? Pa šta je veoma karakteristično jeste da sama priprema hrane, znači kad dođe do sibaa, ne oduzima toliko vremena i nije toliko komplikovana koliko je sama priprema soseva, mesa i sackanje povrća komplikovano, da kažem. Šta je specifično oko mesa jeste da kada meso dođe u komadu jeste da se satarom skida sva masnoća. Meso ima posebni način koji se sacka, znači mora da bude u tako male delove, da bude veoma tanko iz prostog razloga što ako se seče tako neke 2-3 mm daje specifičnu mekoću. Znači samim tim kad prođe kroz tu termičku obradu. Soseve oni sami prave, što u principu daje onako najbolji ukus kineskoj klopi, jeste da se pravi sa dosta belog luka, dodaje se tačnije sosevi koji su inače uvezeni iz Kine. I eto, to je to u principu šta je još zanimljivo oko kineske hrane. Ali u principu šta ja volim jeste da je dosta brzo, lagano, da nema neke preterane masnoće i u principu sve se bazira na povrću i bazira se na tome da se sačuva ukus i vitamini iz povrća, znači kišta se ne kuva predugo, nema ono barenja, zaprške i tako toga. Tako da, eto, to je u principu to. Ako bih sad probao da jedem sa ovim, mislim da bih ostao gladan ili mislim da bi me oterali. Ovo je pred kraj radnog vremena, mislim da bi ovo jelo trebalo onako, mislim da bi se i ohladilo. Ali, ajde, probat ću. Sad, ako ništa, evo, tu je Jelena, pa će mi dati. Čekaj, a u stvari kako se ovo radi? Stvarno, kako se ovo... U principu, veoma jednostavno. Ja ni ne znam da držim ovo. Mislim da sam pokušao, pored toga što ću biti kao i u emisiji, sad će me znati kao smotanog voditelja. Je najbolje boljonez, ne makaroni milonez, nego ove boljonez. A vidi tamo onaj šteker, a ovde je kuvalo. Ja zagrejem vodu, a onda imam plinsku bocu, pa ovde zagrejem. Kad ja to uzmem kašiku, pa ovako, Volim sarmu, pasulj, pošto to i suprug voli, i testo sa sirom i sa krompirom. Granadir marš, je li tako?
šunku. I to samo sebi spremate. Šta još spremate od specijaliteta? Jaja sa šunkom i špagete. Špagete volim izuzetno da spremam i da jedem. Šta kod vas ide najviše? Ništa, pasulj, čorbasti, to je najjača hrana. Šta ste rekli? Šta spremate sebi za jelo tokom godine najviše? Šta spremam? Da, od specijaliteta ili za jelo. Za jelo? Znači mediteranska ishrana. Uglavnom riba, salata i tako to. Znate? I je li to teško napraviti? Ne, nije, vrlo jednostavno. Jedan savjet za sve one koji pecaju na ovaj način. Vredi znati da sa ovakvim ulovom nikada nećete moći da spremite tako ukusan riblji kotlić kao što su za nas spremili danas. Pa mogu vam reći da se kuva vrlo lako i jednostavno i mogu svi da skuvaju ovu našu čorbu, ali uvijek ima jedno ale, ja? Koja je procedura, kako? Slušajte da vam kažem, stavi se luk koji se prodinsta i polako naliva vodom, vatra treba da vam je umereno jaka, ne da uhvati luk i on, i polako se dolije voda kad se luk idinsta, dodamo ribu. Koja je riba u pitanju? U pitanju je šaranska riba, s tim što stavljamo 3 vrste ribe, stavljamo šarana najviše, soma i ponekad mrenu da bi dala gustinu ribe čorbi. I mogu vam reći da su naši gosti zadovoljni sa tim svime. A još nešto, kada počne da vri, nalije se riba i zatim doda leva paprika i začin i to vam je to. Nije mnogo. Koliko dugo traje cela? Pa slušajte da vam kažem, priprema je mnogo duža, ali samo kuvanje ribe čorbe traje do 45 minuta. Šta najviše ide uz ovakav specijalitet od ribe? Pa šta ide kao pečena riba posle čorbe ili to, pa pečenu ribu imamo jako dobrog smuđa, porcijaša koji nabavljamo svežeg, imamo soma, 10 od 12 kg najbolji, s tim što ribu pripremamo u talandari ili naroštaju, znači imamo 2 načina i ljudi uglavnom jedu ovu ribu koja se priprema u talandari na tradicionalan način, s tim što se malo cedje naroštaju da bi povukla malo dima i dočarala tu neku kamp varijantu i kampovanje, kako kažu, piknikovanje, ja? Najbitniji je luk da je svež, to luk kolačar, da je riba sveža, najbitnije je to. I naravno stavljamo soli, bibera, aleve, paprike. Najbitnije kad unesete malo sebe u tu riblju čorbu i unesete dobru vatru. Na lošoj vatri, lošim drvima ne može da se kuva riblja čorba, jer ako kuvate riblju čorbu bez srca i bez volje, onda nema ništa. Je li to ta tajna? To je ta tajna. Ništa nema još nekih tajnih sastojaka? Nema ništa tajnih sastojaka. Ovdje ima stotine čardi po gradu, po Vojvodini. Svi kuvaju isto, a svaka je drugačija. Slokken die slivoviski neuskappe, yes, aj šljok. Koji sliniju muku moči, ovod može da nauči. A tako? Da li znate šta su to jabuke u šlafroku? Nikad čuo da budem iskren. A znate li šta je šlafrok? Šta? Pa to bi trebalo kao neki pac, voćni pac ili nešto, ja ne znam. Pretpostavljam, ne znam tačno šta je. Da li znate... Ne, kako? Šta je šlafrok? Ne. Vi? Ne. Stvarno ne. Jeo sam jednom na kampovanju te jabuke u šlafroku, ali ne znam šta je šlafrok, neka futrola, nešto, tako mi dođe, ne? Šlafrok ima, ona nosi žene. A nešto, ne znam šta, pištolj rišu šlafroku ili šta, tako nešto. Ne znam, nešto, tako mi miriše. Da li znate šta su jabuke u šlafroku? Kako ne bi znao. Iseku se jabuke, napravi se testo kao za palačinke, ubaci se te jabuke i peku se u masti. I pošećeri se i cimeta metne gore. I šta je šlafrok? Šlafrok šta je? Bademanto. Šta je šlafrok? Pa šta je za mu šećer, ono kuvano i to. Samo ona jednokratna upotreba, tu su kiseline, čim jedan dan prođe, ne treba raditi više.
jabuke u testu od palačinke koje se pravi malo gušće. Jabuke su sastavni vitamin svakog pratećeg pečenja. Mnogi kažu i da su zahvalne u bilo kom agregatnom stanju, a klanjaju im se i brojni fizičari. Neizostavne su i u mnogim poslasticama, a otuda i u slatkišu pod nazivom jabuke u šlafroku, za koji možemo reći da je imun na prolaznost. To je recept koji mnoge starije generacije vraća u detinjstvo. Jabuke očistimo od kore, ljuske, izvadimo srednji semeni deo, polijemo ih limunom da ne pocrne i sad pravimo panadu, brašno. U lonac se stavi i prašak za pecivo, a da bi se napravila smeša, sipa se obična ili kisela voda. Masa mora biti malo gušća od palačinaka, da ne bi padalo dole sa jabukama. Masa mora da stoji na jabukama. Znači, u tom je najveći problem gustina. Evo ovako. Ja ću još dodati malo manje. Evo, ako se vidi, znači, ovako bi trebalo da bude gustina, gušće od palačinaka, samo da ne bude grudvice. Idemo. Pa nema razlike, puter malo ima taj miris mleka i ovoga, ali nema, da kažem, neka suštinska razlika da je, pošto će gore ići već preliv od čokolade i cimet, tako da se više će prevladati taj cimet nego ova panada i ovo. Znači, jabuke u šlafroku su u stvari pohovane jabuke. Ili obučene jabuke, neko kaže obučene jabuke. Ako je retka, neće biti dobro pečeno. Biće tanko, jako fil. Preko njih. Jedino ko bude spremao mora da vodi računa da ne zagnjuri prste unutra ovo ulje vrelo. Ovdje ćemo staviti papirnu salvetu, kuhinsku običnu, da upije višak ulja. Jabuke da se peku u ladnom ulju, one će u sebe upiti masnoću. Znači ulje mora biti vrelo kada ona dođe da se peče. I ona ne može sad da upije preterano nešto masti. Višak će ulja popiti ova salveta, tako da neće biti uopšte masti. Čokoladni preliv. Daj, ovako ćemo staviti da ne bi konobaru ovo pobeglo sa tanjira. Mi ćemo staviti ovako podlogu malo. Evo vidite kako nema na salveti ulja puno, znači nisu jabuke uopšte upile. A ću se ja ugojiti posle ove emisije.